Pozdrav ljudi. Ako niste znali šta je ovo, ovo su mišići. Opa, opa. Uglavnom, dobro veče. Evo opet pričam kameri. Marinela mi malo prikaže da bi trebao da budem neki tip influencera, zdravom načinu života i tako dalje. Ja kažem da ne umem, ona kaže, pa to ti uglavnom ili devojke sa 5-6 selfija dupeta ili muškarci u teretani sa šejkovima i tako dalje, okej. Ja sam rekao ja ću na travi sa traktorskim gumama. Pre jednu godinu i po dana sam značajno smanjio moje učestvovanje na Twitteru, na primjer, i bavljenje politikom, jer sam shvatio da su sve to gluposti na koje ja imam zero utjece, nula utjece, i da ja ne mogu ništa da promenim, tako da ne treba da se bavim stvarima na koje nemam uticaj, i verujte mi, život mi je mnogo bolji posle toga. Takođe, rešio sam da se malo usredim na sebe i na svoj život. Život je kratak i treba ga uživati svakog dana. Zato snapback, wolfpack. Evo sad ima da se gleda na SBB-om videoklubu sva tri dela Hangovera i zato i ovaj šešir. Hangover, u tu čast. Što se tiče toga zdravog života, zdravog života nema bez zdravlja tu. Prvo mora sve da pođe u glavu. Danas sam začuo nešto sa majkom, izgleda da mi Nana nije dobro. 31. godište i neće još dugo, nažalost, imam rana sećanja kad sam, još dok sam bio u osnovnoj školi, svakog dana za ručak odlazio kod nje, pošto mi je škola bio blizu, na nešto se sećam pasulja, ne znam zašto, svakog dana, i bit će mi žao. Ali, to je život. Ljudi ne žele da pričaju o smrti, ne vole da pričaju o smrti, ili smrt je deo života. Kako si živo život, to je važno. Da ne bi bio nešto tužan, danas sam se malo provozao, malo sam se zaluđivao, teo sam da kupim neke stikere iz klubova, Ibici, Amnezija, Ušuaja, Paša i tako to. Nisam mogu da nađem nešto, ali neću da odustanem. Bio sam malo do Šumarica, baš je bilo cool. Malo hladnika betar, ali sve dok je sunce, ja ne marim. Cijel Kragujevac je porušen, iskopan, ne znam šta rade. Ali uglavnom ne može ni da se pešači, nema gde ni da se parkira. Ali to nije bitno za nas Srbije, mi možemo da parkiramo gde hoćemo, tako jer mi smo takvi dobri ljudi, pametni. Naišao sam na neki story na Instagramu skoro i ono, posle sam zaspao i nisam, ujutru kad sam ustao nisam mogao da ukapiram da sam sanjao ili bilo istine ili nešto, pa sam pokušao ono fotografsko pamćenje da vidim da se stvarno gledao i malo sam se zbunio jutros. Zato sam navio sutra ujutru, sad u Sremu 8.24. Zašto 8.24, ko zna? Ali nije bitno. Uglavnom, šta sam htio da kažem? Na poslu sam nešto, malo sam se loše osjećao u petak zbog nečega i palo mi je na pamet da
je život pun patnji i da je dosta frustrirajuće kad nekome ne možeš da pomogneš, kad uopšte osjećaš neku nemoć da nekome pomogneš, a htio bi. I onda je malo tužno, ali onda pusti malo muziku i sve je okej. Okay. I nešto, kad se tiče muzike, trenutno mi je omiljeni DJ James Hype, jedan ludak iz Engleske. Mnogo dobre miksove radi, malo funky house, malo trepa, malo happy house, malo pop house, ako je, tako nešto postoji. Ali super miksove radi, miksuje na 4 miksete, što super. Što je čuo mršavljenja? Evo sad skoro 4 mjeseca posle operacije ili 7 mjeseci. Od kad sam odlučio da presečem, evo sad sam ispod jedne cifre, neću da kažem koje, konačno, i idemo dalje. Sljedeće godine će bude revolucija, sa traktorskim gumama naravno. Uglavnom, čemu se radujem? Radujem se, neko mi je rekao da ne treba da gledam na nešto kao zadatak, nego da imam neke ciljeve u životu, tipa da hoću se popnem na vrh Machu Picchu, materinu, i tako neke stvari koje imam na... imam ja svoju bucket listu. Zato uzmete, zapišete nekoliko stvari i to je to. Što hoćete da uradite u životu, ja sam dosta uradio, ali ima još puno stvari da se odradi. Pa ćemo to od sljedeće godine polako. Za sad, the winter is coming. Tako da, ne radujem se tome, ali dobro, to je što je. I tako, šta još? Nadam se da neće da nam zabrane ulazak u evropske zemlje, što pričaju u ponovnom uspostavljanju viznog režima. Ne zanima me nikakvo uspostavljanje viznog režima, verujte mi. Tako da, no. I tako. Izašao je sad neka i novi Ferrari, koji mi se mnogo sviđa. Tako da moram da zaradim malo novca da bi mogao da ga kupim. A čekam da izađe i Ferrari SUV. Pa da vidimo kako to bude izgledalo. Ne veram da će se zove Dino, kao što neki pričaju. I tako. Mada iskreno, radije bi se vratio na Kugu. Ono što sam imao pre. I tako. Sutra je nedelja. Ima nekih blokova. Ima i malo kuliranja pored neke vode, sad mora da nađem odgovarajuću vodu i da se malo osunčam, da se spremim za nedelju i onda od ponedeljka idemo ponovo da razbijamo. Znaš, vam kažu ljudi, idemo u nove pobjede, stvarno idemo u nove pobjede. Ja, uglavnom, kako mi stoji ovako? Tako. Zato one ljudi koji ne znaju da namiguju, ono kao... ne znam šta... lupam 9 minuta i 20 sekundi, ali ja to uspio sam nešto lupam 9 minuta i 20 sekundi. Uglavnom, volite ljude oko sebe, budite pozitivni, učinite sve što možete, što je do vaših mogućnosti da sebi ulepšate život. Ja ću evo sad da uzmem da pročitam neku knjigu sutra, u stvari bar 10 stranica. Ne obećao ništa, ali ok, 10 stranica, pa da vidimo. I da, nova narodna muzika u Srbiji. Kad će izađe neki novi rock band, bilo bi dobro.
U-dance muzika može se vratiti, mi je sporno, samo... Ne, možda ne. Uglavnom, čekamo novi Top Gun i Top Gun 2, da se malo bavimo avionima. Tako, ako neko zna neko ko možda mi obezbedi vožnju u dvosedu MiG-u 29, javim se, okej? Okej, ajde, čao.